Prsima su Prinexus ovde. Umoran sam ko pas, igram psa. Igram nešto novo testiram, možda failujem, možda uspem. Verovatno ću nafidati, ali jednom se živi, tri put se umire, ali tako. Ovo mi treba. Već duže vreme, sad ću vam otkriti, hoće biti vreme čudnih taktika. Već duže vreme, jedan popularan američki bivši pro igrač igra samo na Asusa i mislim da je sa dva akaunta završio u Challengeru, ako ne i više. Ali sigurno sa dva i to mislim da je čak u top 10 na jednom, ako ne sa oba. Igrao je samo AP Nasusa top lane i maksovo i spamovo E. Znači sve što je radio jeste, dođe, trš, baci E, ovo pravi nenormalan damage, vidite, već pravi 75 damage-a odmah plus kasnije 15 svaki sekund. To znači da wave clearuje nenormalno brzo, da pušuje kolud, da čisti ceo minion wave, startuje sa dva Doran's ringa i kako dubije miniona, on dobije i 8 mane, malo kupi mane, ima onaj, kad udariš ono te, ovaj, slovo i tako to, i bukvalno ide i kastuje samo E po celoj mapi, smara, a pored toga ponekad malo nastakuje i ovo Q i slovo je, i kad upali ulti ogroman i težak za upiti, i bukvalno sve ono što svaki mid laner želi da bude jak, da pravi puno damage-a, a da teško umire. E, ovo Nasus možda uspe, ja se čudim kako ga još uvijek nisu nerfovali, valjda ovo nije i dalje postala toliko popularna taktika, ali evo ja ću da je testiram. E, iskreno, možda bi bolje bilo da igram na top lane-u jer imam manje šanse da me neko ubije, ali možda mid lane neće ipak biti toliko loš, pošto sam vidio da mnogo pro igrača ovaj, isto ovo radi, ali na mid lane-u. Ovde je Karthus, on nema neke velike ovaj, snage da me ubije, tako da mislim da on neće biti preveliki problem. Ja ću i protiv njega ovo ispušovati lane, pa boli me u ono, šta se radi. Vidiš, on igra jako agresivno i možda čak i malo bolji igrač od mene, tako da... Idemo vidjeti šta se dešava, mislim da će mi mana biti najveći problem. Aha, tu si Ivčurko, a? Tu si, viš, ovo me gankuju, znaju. Znaju da sam ja najveća pretnja u ovoj partiji video. Znaju ko je bog i batina, strah i trepe. Sad sam uzao ovo E, iako mislim da nije trebalo. Mada više i on nema puno healtha, da. A ja imam lifesteala, što je jako bitno. I ako dobijem malo priđe mojim creepovima, to će biti to. Dojde umre od mene, oće, bravo. Ništa me ne vali. Sad imam i Q, a? Sad ovaj Iv će vratno da me vije. Možda bi čak ne bi bilo loše da se vratim, ali nemoj šta da potrošim gold, ali više lane ispušavam, tako da ovaj neće skoro ništa uraditi. Ako se nahilujem i kupim možda potion i tako to, možda kupim ovaj eliksir, možda mi to ne bi bilo loše uopšte. Da uzem ovaj jedan wardić, uzet ću šta da se radi. Pega. Možda sam mogu i ghost pucati, ali nema veze, ispušan je lane, tako da. Usam samo 8 creepova, nažalost, ovaj me delje, ali nije to ni toliko bitno, igram ovo prvi put, pa je možda bolje čak i malo manje da umirem, a da se ne toliko ne otijam za killove. Sad ben zezna što je on jako long range, ali možda šako bude u mogućstvu da ga gankuje. Ovo ward ću postaviti negde pametno. Dobro, nisam izgubio puno minijona dok sam dobio experience. On sad zna malo da treba se boji i mislim da će pripaziti. Ja ću ga slovati. Tako. Pripazi se ti mali, ti se sa mnom zezaš. Ti možda ubije ovog, neće. Eto. Ja sam pun health, što mi daje za pravo da se kurčim. Opi, ovog sam ubio i sad mislim da neću pušovati, sad ću malo da frizujem jer nemam potrebe, ovaj je otišao. Može i bolje pa din da genkujem nešto, aj koga šiša. E tako, sad ćemo probati ovde dole, mislim da imam i red i blue buff. Stižem drugari, sad ćemo da i deljamo, da imam ghost, stigo bi duplo brže. Oho, vidi ovo, vidi ovo. Ovo će da umre. Ovo isto pobeći. Ajde ga stanu i stanu i stanu i stanu i stanu i stanu i stanu. A šteta. Dobro, dobio sam level ako ništa drugo. Imam 100 golda, kupit ću još jedan Doran's. Ovo sam malo ispušao. Ekstra. Napričao malo i štete, on kad dođem baš će biti ljut, kupit ću i čizmice.
I za sad ide. Za sad dok je Šako je odigrao ključnu ulogu, ja bih možda više volio da je tuko kartu, sad on je tuko Eve. No, dobro, šta da se radi, ne treba cepidlačiti. Jel ovo imam da upgradeujem? Nemam, trebam još puno više zlata, ali nema ni veze, idemo sad na mid. Mislim da će mi kula ovde ukrasti puno ovih. Gdje imam ghost, ispucao bi ga sad, vredalo bi mi definitivno. Izgubit ću 6 skripova, što je baš puno, ali šta se radi, bar sam kupio čizmice. Možda stignem na zadnjeg. Evo, ovaj će da umre odmah šteta. Dobro, stigao sam na 2, ok, skroz cool. Ovo nisam stigao da udarim. E, sad ja mislim da ću da mu pravim poprilično fin damage sa E. Ovo i malo ovo kao stakujem Q, znači nije mi to prioritet. Zašto? Slovuj, slovuj, slovuj. Bravo, druže, bravo. Odlično si ga gankovo. Moj slov baš se pokazuje kao jako korisna i jako bitna stvar u ovim fajtovima. I evo, već je 2-0 za mene. Postajem veliki kralj i veliki car i veliki šampion Lola. Izgleda moja taktika za sad radi. Ja ću da ispusujem još ovaj wave, verovali ili ne. Kad Karthus dođe, on će morati da čisti minione, a ja ću da idem na botlane da gankujem ponovo. Sad imam i ulti, bit ću duplo luđi. Neću uzeti neki stack, ali kažem, to mi nije prioritet. Stižem, druže moj. Možda će me mana zezati, ali mislim da smo mogli sad dopušteno da ubijemo i zmaja. Ali evo ja idem za njim da vidim šta će da uradi. Ovu Vayne 100% ubijem. Ghost ću dobiti za 9 sekundi, tako da ne vrem. Oho! Jao šteta, jao! Ajde, ubit ću Vayne. Dobro. Šteta što mi je i utekla, ali možda bi bolje da očistim ovo ovde. Dobro, stavit ću malo defarmovać, aj neću im pušovati lane bez veze. Dobro. Opa, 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 opa. Bravo, Šako, sine moj, bravo. Ja imam ghost ako ga nastavi vijati. Upalit ću ga, jedno se živi. Nemam više mane. Ali to mi ni ne treba, šta? Škorpio! Ostivio Škorpio! Ja imam lifesteal. To, bravo! Hoćemo od zmaja da ubijemo. Nećemo, hoćemo. Šta je mure, 3-0-2! Tri put igramo o sranje, 3-0-2, da! Da, šta sad kupiti? Sad kupiti... Mogu ovo ladno da kupim, mogu. I mogu da prodam ovaj ward, jeli, što se kupi mora se i prodati, ali koji da uzem mi je najbolje čizme, nemam za čizme, ali hoću prodati. Uzet ću... Jalta malo, možda mi je bolje da tak spida, definitivno. Sad ću opet istu taktiku upotrebiti, dođem, ispušam, možda ubijemo ovog, možda ga ne ubijemo, verovatno ga nećemo ubiti i odem na bot i pokupim besplatne killove. Taktika za sad deluje, vidjet ćemo kako će biti late game, ovo mi pravi već bolestan damage. Znači 180 damage-a odmah plus 30 svake sekunde koju provede. Za njega je to, boga mi, nekih 30% health-a od samo jednog E. Što ćemo i da testiramo, znači nećemo reći SN vam rekao, SN slago, već ćemo jedno bacimo. I skinuli smo mu 100 i nešto health-a samo od tika ovog prvog. A ja, hvala bogu, sad imam i mane. I mislim da mogu i da se kurčim. Ovako. E sad idemo ponovo na botlane da imamo šta se dešava, ja ću opet da ostavim ovdje jedan vordić. Tako. Ghost neću još dobiti, nažalost. Ali mislim da ću moći Vayne da ubijem. Ako budem imao sreće. Oho. Čekat ću da oni pušuju, nema sile da pobegnu. Vayne, čurko, ti si gotov. Ajde ubi Vayne, ajde ubi. Ko će da te ubije? Ja, hvala Bogu, Bog otac je da te ubije, niko drugi. Hoće ovdje neko mene da čeka? No, please, no! No! Zašto ovi nisu došli? A tu je samo Lucian. Ispucao je ulti ranije, jeste. Nije mogo ništa. U redu, okej. Ovo priznajem, ovdje sam se malo prokučio, ali ovdje sam mogao tako dvaliti, vidite, ostalo je 200 health-a. Uglavnom, ja sam jasno stavio primat tatamate u ovoj partiji. Znači, glavni sam, niko mi ne može ništa, mislim da mogu sam iz zmaja da ubijem čim odem.
Ovog definitivno mogu da uništim u lane-u, još je kupio Dark Seal od koga neće imati nikakve žive vajde i bukvalno dani su mu odbrojani. Šako je gankovao top lane, tako da je naš primat dalje uspostavljen, imam jedan ovaj ward koji ću da iskoristim uskoro. Ne znam da li da pucam sad Ghost, da li mi vredi. Od njega sam sigurno veći level, nisam, manji sam level, da uzem više minion, vidite, imam duplo više minion od mene, ali ja farmam heroje, ne farmam minione, što znači da je sve okej, sve cool. Sačekat ćemo ovako, pa tups, tak, pa ovako. E tako, sad ćemo malo opet da ispušujemo, pa idemo dole da farmam vein. Ovdje mi pravi jako malo damage, što mi se ne sviđa, ali šta sad? Dobro. Možda je trebalo da maksujem duplo V posle ovog. I sad ponovo idem na Vayne, verovali ne, ovi ovdje kao imaju Vision, međutim to i neće pomoći. Ja sam stigao Control Ward ovdje. Daću im znak da stižem. Jel ovdje ima neku Vision? Ima. Ovaj turret je pao, mislim da nema potrebe da dolazim tu, ali ćemo da uzmemo zmaja, ovaj zmaj je jako fin. Tu je biljka Hiloždeljka. Uzmi zmaja brt. Ovaj to ne vidi kartu, sada nema pojma šta se dešava. Ovog smo nafarmali. Uzet ćemo i ovog. Ovo je upalio ulti, ja ću da uzmem hiloždarku. Pa mi se ništa neće desiti. Pa ovdje čak ima još jedna hiloždarka za mene. I onda mi se tek ništa neće desiti. Ovako tup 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 tup. Sad ću da uzmem blue buff, verovali ili ne. Ja sam ipak mid laner. On sam pomogao. Tako, znači 5-1-2. 12. minut. Dobro, idemo dalje. Lude SN-ove taktike. Sad ćemo i ja ne vidio kako Kelta kida, vrate. Gledao, svaki tik ludnica. Treba sam da ovdje da uzmem sa ovim, sa Q, ali... Aj sačekat ću, ovo mi daje baš puno stakova. Nemoj uzeti, please. Dobre. Uf. Jel on uzao? Nije. Ušavam da stakujemo, ajde skonto. A ovo je govno sranje. Aj uzet ću i Vukove i onda idem ponovno na midlane da ispušujem pa ću se vratim. Onda ne moram da se vraća i mi ljudi po golda, ono, nije toliko strašno. Mada morat će ovdje ispušujem definitivno. Mali mi je, ovaj, malo mi je veliki cooldown na Q. Ali će biti bolje, nadam se. Aj sad, bravo. E sad su minioni stigli, ja sam stigao, sve je stiglo. Ovog nisam uzao nažalost, ali sam dobio max E. Ovima ću pomoći ako bude bilo potrebe, mada mislim da neće, kartu si je na botu. Tako da im ne trebam realno, ali ću ostiti for, čisto radi reda. Savršena prilika da ispušujem id. Malo da naprimo štete. Pa ili Karthus poubio? Pa nije baš on, ali ono. Dobro, ovdje ćemo fine štete napraviti. Samo da neko ne proba da me gankuje, onda sam ga nadrljao. Mada imam i ulti, tako da nije strašno. Ovog tako mogu odrati da mislim da nije on nije svestan toga. I vidite, poprilično mi je mali cooldown na E, tako da ono. Plus je kao poke odličan, gledaj evo. Iz 4 mu skinem ceo health. I sad dok se on tu kurči, ja ću da uzim ove vamo creepove. Zašto? Jer sam tako u mogućnosti, jel tako? Tako je. Znači udarit ću jednom. Tup drugi put i nisam ga ubio. Mislio sam da sam mnogo jači, ali očigledno nisam. Baš sam bedan. Ali nema veze, očistio sam ceo ovaj wave. Uzet ću ovog malog. Iskoristit ću ovo zato što je to može mi se. I onda ćemo uzeti ovo. I sad kad dođem tu, ceo minion wave je moj. Kartu smislio sam u bazi, međutim nisam, tu sam, čekam. Da me ozajemalo nije. Dobro, oho. A što se kučiš kad nisi jači? Što se kučiš kad nisi jači, čovječe? Što? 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 Što se kučiš kad nisi jači? Što? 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 Ste vidjeli kako sam ga odvalio? Ja mislim da će me se sećati jedno 3 dana sigurno. Sad da li maksovati ovo ili ovo pitanje sada, ali ajde ovog zbog cooldowna realno. Tako da smo ovog ponizili,
Oterali smo ga nazad u bazu, mislim da nije mogao ništa. Ghost, jako dobar i koristan spell, mali cooldown. Uzao bi onaj plavi, ali pošto sam frefidan, mislim da mi je bolji ovaj Lich Bane. Uzet ću ove čizmice, zašto što ima dosta slova i crowd kontrola. Zašto? Zato što Skarner ima i slow i stun, ovaj ima onaj slow smrdljivi, ovaj ima slow. Vayne ima onaj condemn sranje, tako da molim malo se borim protiv slova, a i čisto radim malo magic resista. Šta je sledeći item? Ryla iz Scepter, zbog čega? Zato što slovuje na svaki AP damage, tako da kad neko stoji na vašem E, slovuje ga 30% svaki tik, što je totalna ludnica. Ovaj više mislim neće smeti da mi priđe, ja imam čak i life steal, tako da čekat ćemo brata Shaka da dođe. A malo je poranio, jebi ga brate. Višao, on mislim da nema više šta da traži u ovom lane-u, jednostavno je zastareo, zastareo si druže, prevazišli smo te, ja bi mogu da imalo top lane da pušujem, a ovo mi je Brand došao. Dobio sam novi rank ultija. Da li je moguće? Da li je moguće? Ja sam ga promašio! Ne! Ne! Ne, eliksir! To! To! Ladno je preživeo lik, majku mu njegovu. Ubi ga, bravo! Bravo! Uff! 7-1-3! Ju, kako deren, kakva taktika, znači ne treba vam imam kripovi, farmate heroje, imam 1000 golda. To mi daje šta? Savršenu priliku da kupim još helta i preživim ovog govnara, pogotovo kad ima ulti. I sad mogu da idem na bot lane. Lepo da spasem ovog mog Lushana, stižem brate, sad ću da ti pomognem. Dobit ću uskoro i Ghost ako krenu da beže, mid kula je pala, zahvaljujući Shaku, moram pohvalim, iako je Shaku useless heroj, odličan je bio za genkovanje ovde, jako je dobro odigrao, pratio moje slove. Nažalost ovaj Zed ovde malo pravi probleme Eku, morat ću ići da ga posetim, ne mu dam koju vaspitnu meru. O, šta je ovi flashova imaju? Ovo malo ti je mrtva, ona nije toga ni svesna još. Dobro, ja sam na rampage-u, ili ima još neki koji ođe batina? Mislim da će zmaj uskoro. O, vidi ga on, pa ti šta traje? O, čekaj, stižem. Evo ga ghost. Dobro. Stići ga ovaj slow. Stigni ga. Stići ga moj slow. Ne! Nemam još Rylaze pa nemoj slow. Možda mi nije pametno da ga vijem jer ću da umrem, ali nema veze. Dobro, ništa, idem na ovog zmaja, to je to. Molit ću nekog da mi pomogni čisto zbog damage-a. Pomozi mi brate, pomozi mi prijatelju. Ne želi pomoći, hoćeš, nećeš. A me gurne ovaj zmaj. Koliko imam stakova? 84, što naravno nije puno, ali kažem ponovo, nije cilj da parmate stakove, već da sa ovim me pravite nenormalan damage i poukujete sve živo u lane-u, tako da jednostavno ne mogu da vam priprete. I još ako imate dobrog junglera kao što sam ja imao, nikakav problem da budete i, jeli, 10-0, nikakav problem. Dobro, hvala ti Brende. Mislim da mogu da odem nazad jer imam komponentu za ovaj Rylaze, znači kupit ću mnogo ability powera, što je vrlo cool i korisno. Ovde se kao pravi neko sranje, ali ja imam previše golda, tako da ću morati prodati ovaj eliksir, a ovo ćemo sad izgraditi ovako. Kupio bi Ward, ali nažalost pun mi je inventor, imam dva ova donanza i dosta mi koriste jer mi vraćaju manu i 4 mane kada god ubijem nekog puta 2. Ovaj pasiv se inače stakuje, tako da ako imate 6 ovih sranja, ono će vam vraćati 6 puta 4 mane, znači 24, sad 100% nisam dobro izračunan. SN vrati se u školu. Dobro, ovi na topu prave probleme, ja ću morati zaposetiti top lane, čisto da im pokažem ko je gazda. I na botu prave probleme, a sad se vidim kao fida našto. Dobro, nema nikog na midu, ja ću napraviti ovde dobre štete, iskreno. Dobre štete mogu ovde da napravim. Mogu bi još veće štete da nisam glup, ali dobro. Ja ovo možda mogu uzeti telo.
Uzao sam. E sad idem na botlane da im pokažem ko je tata mata, možda mi se vrati i ghost. Ni mislim da su oni pobegli. Tako da ću uzeti krabicu, ako neko slučajno dođe, znaće s kim ima posla. Dok ubijem hrabu, healam se standardno. Life steal for the win, znači imam 15% life steala samo od pasiva. Ko nije znao šta radi nas o pasiv. Što je isto jako korisno ako vas neko poukuje u lane-u, kad dođe do minijona malo ćete ishealovati. I ovaj ovde momak će sad da uživo proživi jednu smrt onako. Mislim da neću da ga jurim, jer tamo je mrak. A nije pametno ići u mrak. Ja kad bi ga slovo, on bi umro, sad samo. Mislim da je Zed veća pretnja od ovog lika. E sad su ovi zeznuli jer nisu napali ovo dvoje, ali imali su malo healta, tako da šteta. Ja nisam mogao Vayne da ubijem nikako, čak i da sam imao Vision u žbunu. Trebao sam da vijam Eve, mislio sam da je pobegla, pa sam se fokusirao na Vayne jer da me udarala, tako da ovde malo više... Oni dobro odigrali što ih je bilo dvoje ovde na mene jednog, ovi moji se bavili, kog su bili, nisu bili nikog na kraju, skarnera možda, mislim da si ja ubio skarnera, ali dobro, mislim ovo je samo manji korak u nazad koji će ubrzo biti rešen time što će Vayne da umre. Da li ovde Eve, nego ostala mi da je nevidljiva, ali to je to, vodimo u kulama. Dobit ćemo upravo još jednu, ja ću uskoro završiti ovaj Rylaze, zašto sam, a već sam ga završio, ne znam zašto sam onda kupio ovaj item, to mi više ne treba. Šta bi mi sad onako godilo, jeste isto neki AP item, može čak i ovo, ali mi treba nešto onako malo više da preživim, da ne umirem brzo, da budem baš jak, pošto imam damage-a. Ovo bi bio dobar izbor recimo, ali nisam siguran koliko mi Zonja stvarno znači. Tako da... Da li uzeti neki tanki item, e sad ovo je velika dilema ovde, odavde dalje nisam razmišljao. Pošto sam jako brzo stigao do ovog nivoa, ali ajde recimo da ćemo da uzmemo ovo, čisto da imamo kako to izgleda. Mada nisam siguran koliko mi je, ali ovaj item svakako isto za poke jako dobar. Kad pogledite nekog ovim spellom, onda će on još goreti malo dodatne štete i bit će slowan i ono, mislim da je okej. Kad ste ono puno napred ispred svojih neprijatelja i još dobijete malo penetracije, tako da mislim da će biti okej, pošto sam jako nafidan i mnogo jači od njih. Pogotovo što Zed mi nije mogao ništa, njega sam motor od batina. Ovde se puno njih vrzma. E sad šta tačno znači ovaj moj slow, ne znači ništa. Da sam prerano upalio ulti, ali dobro. Možda nisam trebao. Trebao bi mi sad ulti, ali dobro, minut je cooldown, tako da nisam baš puno usrao, mada puno smo stvarno ispred, tako da šta god uradi mi nije toliko strašno. Sad Zed možda ako uleti samo će da umre i to je to. Mislim da smo ih odrali za sva vremena. E tako, mislim da nema više ni attack speeda nešto puno. Ladno ga nisam ubio. Ovo je bilo jako loše, Zed nam je pobegao, ja sam ga jurio, mislim da sam, da li sam ga dovatio se ili nisam, da sam ga dovatio, mislim da bi ga ubio, pravilo je 300 damage plus ovih 50 plus slow. Jako je zeznuto kad vam neko puno beže, znači eto to je možda mana, može mogu da vas kajtuju neko ko baš ima puno movement speeda i neće baš da stoji u mestu, neće se tući s vama. Iako vas savata više ljudi odjednom, jeste vi nasus, ali opet niste toliko ovaj jaki da možete se biti 3 čoveka, tako da ono, nisam tanki, znači ja sam mage. Tako da eto tu morate malo povesti računa, dok je fight 2 na 2, 1 na 1, ajde možda 3 na 2, imate velike šanse, pošto ćete jednog jako brzo ubiti, ali posle toga će biti malo čupavo, tako da se pripazite, znači nemojte ko jad ulećete 1 u 5, mislite da ste neuništivi. Ovaj zmaj još nije došao, a vi se kuče, tako da, au, stižem. Sad imam i ghost, tako da ću sigurno moći da ubijem jednog, znači nema sile da mi pomogne, i jako se bazira na to kako ćete odigrati team fight od toga da li imate ghost. Već su ga ubili.
Au, nisam vidio. Ima ignajca, da li će biti dovoljno? Neće. Eko split pušuje, to nam nije pametno. Mislim da nam split pušer ne treba, ali ona, ajde, može sruši kulu. Ovi se nikad nisu predali borbi. Brandy je kao počeo pa je pobegao, a ovaj nikad nije uletao. Tako da ću morati da pripazim, ja baš ludo ulećem. Ali dobro, slušam, inhibitor nam ide, tako da ne možemo baš puno da usere. Meni je šteta što smo izgubili zmaja, ali... Ladno će ostati na 22 health, ovo sranje. E sad bi već trebao da se pripazim, znači sad je trenutak kad su i oni dosta jaki. Znači ovaj lik se na Fido, Vayne isto pravi ozbiljan damage jer je uzela besplatni killova na botu, ne znam ni zašto. Tako da sad više ne sam da ulećem tako koji idiot u fightove. Ispucao sam i ulti pre vremena i ghost i tako da ću sad malo se čuvam, ide malo da se farm. Mislim da ću morati sačuvam ovaj turret. Tako da imao sam odličan early game, sad samo treba da ne budem glup, znači da ne umirem svaki fight koji je idiot, već polako. I bit će u redu. Možda čak i malo stakova da nabavim. Kad uletim u fight da nekog mogu da operem onako baš jako. Koliko imam 111, to mi nije nešto puno da je. Nije veliki damage. Ovo je odličan potez Shaka. E sad druže, da li možeš proti mene? Dobro, imaš exhaust, imaš stun. Međutim, koliko će ti to stvarno pomoći proti mene? Koristio sam ulti čisto radi damage-a, znači apsolutno mi nije bio potreban da ga ubijem, međutim, zašto da ne, nisam teo da rizikujem, jer ako ga ubijem, na velikoj smo prednosti. Sad ako se ovi komituju, a 100% neće. Više, sad ću ja da trknem. Zato što je Lucian Sisa. Sad ću biti njega gledaj, jel? Da li si toliko loš, brate? Useless leak, znači ne sam se biti kad je on tu. Zato je bot lane, zato se Vayne nafida, ali on je baš loš. Znači nići više na Vayne, lekcija naučena. Sad će ubiti Shaka. Mada će Zed uzeti double ovde, jel? Neće. Ajmo Echo, možeš ti to, ne možeš ti to. Au. Ne, previše, idemo solo, brate, i guram ovaj mid lane bez razloga, ne znam što su oni pušovali mid lane. Mada će sad vratiti inhibitor tako da smo ga podulili, vidi da ćemo se biti onako, treća partija što je na 20 minuta i bukvalno ćemo se krviti ko će pobediti na kraju, tako da. Malo smo zeznuli, ovo će i malo pomoć, sad moram ići tanki, ne vredi, moram nekog armora kupiti. To mi baš treba i protiv Vayne i protiv Zeda, pošto me momački udaraju. Tako da nisam siguran koji item mi je bio bolji, ali... Thornmail svakako, a sad protiv Zeda mi on baš ne koristi puno, on ne udara toliko basicima. Ali okej, mislim da će biti to dobro. Samo ako ovi počnu da igraju ko ljudi, a neko žene. Ovaj lik je usao što nije uleteo odmah, brate. Vayne je vidjela da može nešto da uradi i krenula, a ovaj da je udario samo dva puta, to bi bilo to. Više ovo kako slovujem. E sad ubili smo dvoje za jedno i šteta što ja nisam preživeo još malo jer mislim da bi se dovoljno nahilovao div. A sad ne znaš šta oni rade, vidiš, znači mi smo ubili dva lika i oni tu tako nešto rade, a mislim da idu mogu da ruše inhibitor opušteno, brete. To neko recallovo, šta su radili? Sad smo izgubili čovjeka skroz bez veze. Dobra, ajde, nema veze, nego šta sam ja teo, da li mi je ovo bolje ili mi je bolje? Mislim da mi treba healta, iskreno, mislim da će mi ovo više koristiti od Thornmaila, samo zbog healta. Jer, kad ubacim ulti, imat ću mnogo više healta nego inače. Sad oni su ovde ace-ovali, nisu. Šteta. Ovaj inhibitor nam je propao, tako da će nam trebati sad neki objektiv nešto da uradimo, moramo čekati njih da ispadnu glupi ko malo pre. Jako je velika šteta što niko ne uleti sa mnom, znači ja kad uletim, uglavnom to bude Lucian, ma sam se njega vadio iz govana, ali bi ga Vayne otrala, bi ga od batine. Tako da ono, dodatke sam morao da uletim, nisam svojom voljom ušao.
A me nervira ovo kad ostane 5 healtha, brate, posle Q. Jel ovaj sad u govnima jeste? Dobro, pomogao sam. Ostit ću ward čisto da znamo šta se dešava. Onaj split pušuje, ovaj pušuje na midu. Split push partija šta je. Ajde, možda mu nešto i uradim. Dobio sam treći rank ulti, a što je... Ou, ovaj će ga stanovati, ovaj će... Ubio ga je, bravo. Sam da ne baci ulti. Mislim da ovo možemo da potrgamo sad. 44 sekunde do kartusa. A zmaja, a? Ili da vadim ovog iz gova, najbolje zmaja da uzim. Ne! Bravo! Znam da je Zed tu pa sam iskoristio ulti. Bravo, ajmo sad na inhibitor. Ne Baron, inhibitor! Inhib, inhib, first. Idioti, šta radite? Sam ide Vayne tu ima da me odere. Neće. Ne može. Evo tako, begamo. Bege budalo, sad će on da umre naravno jer je budala. Ovo mene juri. Koliko ovo ima healtha? Malo nešto. Bro. Sad imamo da vadimo njega iz govana. Sad ja imam i ghost, ja mogu da uletim ko ludak. Viš kako ovo fino slowuje lepo i onda ona ne može ništa. Još dok da slowuje moj. Bro, sad možemo top da ispušujemo, mislim da je to GG, well played, get wrecked noobs. Da sam bacio mene na minione, baš se lepo poredali. A on još se kurči nešto. A što se kurčiš bro? A tu mu je Eve, aaa! Ulti, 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 ulti! Aaaa, brate, gde su ovi moji? A tu i Zed, a crko bi svakako jebi ga. Šteta. Šteta, je li pravi AD damage? Jeste, brate, viš kako me šklepa basica tako ima. Tako da sad sam dobio malo armora, bit će bolje. Sada bi trebali možda s donje strane neki split push, mora mi da prestanu da guraju, brati, to će biti to. Sad imam još jedan slot za item, tako da možda mi Thor mail ne bi bio tako nije loš, ali nekako... Možda opet kupiti health i armora, pošto damage-a svakako imam, znači damage mi više nije toliko preko potreban. Pogotovo što mi se Q stakuje sve više i više. Ovo pravi koliko pravi, mislim da je to cool, plus ovaj burnout, plus malo penetracije, plus ovaj basic attack posle spela. Ovi su iscrkali ovde, jesu. Dvoje lika smo ubili, sad deko jedino nešto uradi. Neki split push, a? Oho, vidi ga ovaj kakav je gankjer, gled ga, trš trš. Čekaj, nismo videli. Idi još boom budalo. A dobro je. A dobro, nema veze. Dešava se, pogreši čovjek. Imam 200 golde, ne mogu ništa da kupim, idem samo pravo. A ne znam što ovaj pushuje mid. On će da umre naravno jer je prglu. Ovo se teleportuje, ne znam zašto. Mogu ja nešto da pomognem? Šta? Da me jebeš da me ubila odmah, brate, u true damage, da je 27% true sealer bolts. Nafidala se likuša ko blesava, sad imam full build gana da... Fali još jedan item koji meni... Oladila me, brate, a vidi da se farma i gledaj radi kravu, brate, ej, svan ti nije. Treba mi armora još, mada mi ništa nije značilo, ona me pokidala. Eee, živote. Mislim da jedino ovako može nešto svoji mogu da ju uradim, aj probat ću. Nisam sigurno nikome sam ovaj slow bacio, brate, da li njoj ili Zedu. Mislim da sam Zedu bacio i on je utekao sa onim shadowom i apsolutno ništa nije koristilo. Rip.
Ali kao pokušaju vas da neki split push na dve strane, na kraju niko ništa ne uradi, brate. Jedan lik treba da split puše, ostali treba guraju drugi lane da pravi štetu kuli, brate, i to je to. I viš kao su izgurali oba lane, ali dođu pokupe minion i kao to je to, GG. Ništa. Štete ništa nije napravljeno, ni ovde ni ovde. Smešno. I da malo oduzemo i minion. Imamo 18. level, brate, torba mi je puna, mislim, ne znam šta više mogu. Viš kako sam sad, late game nisam nešto, zašto? Zato što, ja sam mage, znači, na late game mogu da me ubiju svi, early game sam malo jači nego inače. Da se ova dvojica na botu, nadam se neće umreti pre nego što ja stignem, ali vratno hoće, znajući ih. Evo ih. Viš ti, ovi zede ne mogu biti nikako, brate, to je smešno. Ajde na vein. Bravo. Ladno, ovaj Karthus me garant ubio, brati. Mada ovaj je živ lik. Da me Karthus ubio? Jest. Neće ovaj moći da ga ubije, neće. Mada može samo da mu zaustavi recall ako su njih dvojica ostali, jest. Ne znam će i moći da odbrani, a? A, oći. AD. Ovo je jako sad frustrirajuće jer me jako brzo počeli su da me ubijaju. Pogotovo što smo se Sif tukli na ono kartu svom ultiju, tako da, par Sivu. Tako da je bilo skrno, a više ovaj ne može džangla da ubije sam, ovaj je baš postao bedan lik. AP Ekol ima limite. Sada bi trebali da oduzmu zmaja. Pošto ću ja da dotačim. Ubit ću ovoga i sad mi treba eliksir, ali koji eliksiram? Mislim da je ovaj eliksir opet najbolji. Jer sad nam više treba da preživim ja, a ne da ono... Uletim i da napravim damage, a damage dokle toliko... Koliko toliko imamo. A uzmite zmaja bre, šta radite? Oni su još mrtvi, nemaju džanglera brate, šta radite? Evo, oni se kolju brate. Dobro, uzmi raje daj, nema veze. Ne vole zmajeve, pa to ti. Aj može, ja mogu sama. A džabe, ne vredi, kolju se. Nemam ghost, brate, ne mogu ništa sad uradim. Ubili su kartu sa. Team play nula. Jel me videla ova garant jasno? Možemo i ako krenemo i na zmaja, ovaj zeć samo skoči preko i to je to. Daj se na hila malo. Evo i. Pa kad skoči na Lushana. Pojao sam ga, ali... Ne mogu i ništa, brate. E, ovog mogu, ovo mogu. Bravo, jel imaš neko tu da se kolje? Nema. Jesmo ace-ovali, nismo, sad će ovi da umru kao idioti. Stojiš na mom E-u, brate, gotova si. Vidi, ja sam pun health, brate, izgleda je izbor itema ipak bio okej. Mada sam Vayne savato lepo, brate, nije tela da gađa mene, ali je znala da ne može da me ubije, tako da ono. Push, vtf. Nemoj zezati, brate, da ću ja pushujem. To ne mane, šta da radim s manom. A brate, ne mane Z, koje sranje. Evo me, tu sam, ajde. Ubiću ja ovo opušteno. Ne možemo i ovo srušiti. Brate, kad je trebao da dođe da sruši mid, on je bio na botu. Sad kad treba da sruši bot, on je otišao na mid. Carina. Mislim da smo ovdje izginuli. Da li iskoristiti ghost ili ne? Možda mogu da povučem ovog sa sobom, ne mogu.
Clone, a dobro, evo Clone, okej. Okay. Echo je usro, brate, mogli smo uzeti ovaj inhibitor da je ostao, baš je glup lik, ali talentovan je glup, uvijek je na pogrešnom mjestu. Sad će ovaj da umre, naravno, beži nas budalo. To mogu ponovo eliksir da uzem i... Ne vjerujte, pola slušao pa nema boga. Sada ga je nahilovalo. A ne vredim, žaba ga je hilovalo. I ovaj će da umri sad konjina. Dobro, ima ovo sranje, mogu ga klikne. I opet smo srušili jedan inhibitor, naravno što nam absolutno nikakve vajde nema od toga. Moram ja da split pushujem, ne vredi. Čekat ću da ovog uvete negde da i onda ću sam da izletim još boon ovde sa ghostom i da ubijem i da begam go nazad. Ne vredi mi drugo ništa. Ali brz isto nema ovih boot enchantmenta, znači to je tako sranje što su obrisali. Totalno sam beskoristan sad sa ovim čizmom, znači daje mi, a ne daje mi ono. Brz sam, a nisam brz. Dobro, ubije jednog. Mada neće umreti ipak. Rip brand. I oni opet sad pušuju samo mid lane, brate. Evo ga, carina što ne može džangla da ubije, gledaj. Još ima minion, ne, brat. I pušu i mid, ja da na bot. Sad će da umre, a? Uči se može. On je okej još igrač, brate, od svih. Sam ja zmaj izgubio, jesam. Naravno, Luš radi krabu, šta ćemo bez veze nešto drugo. Samo kraba bavimo. Ovdje imaju dva lika koje ne znam da li mogu da me zaustave. Mislim da ne mogu, mogu ovo da ubijem. No! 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 To! Ubio sam glavnog lika, bravo. Inhibitor i Vein smrdljiva, brate. Ja ću im dobiti partiju na kraju, kakvi su nesposobni, brate. Ovaj nije mogu tri put udari inhibitor, seljak. Bijes tu. Skarnerov 600 godine možda skonta, brate. Dobre. Sad još jedan lane, brate, ti zguram i to je to. I sad se mi je pun build i sad da li menjati čizme ili ne. Ja uvijek na kraju zamenim ovo za Phantom Dancer, ali sad mislim da nemam još toliko golda. Ovo će opet da umre, jer je konjina. Ali onda su ovo dvojice uvijek zajedno, gada su neki primadevi. Kad god jedan pravi sranje, tu je drugi da ga podrži. Ovo je li moguće? Double kill! A, brate, kakvi su to bogom, ubiju troje i onda umru, brate, svi. Feed fiesta. A dobro, ajde imamo ove minione, tako da ace je i dok ja uzem ovo, idem teleport, sad može i bolje bilo. Da, možemo barona da uzemo nešto. Minioni dolaze. Napravit će malo štete, neće puno, ali okej. Sad ovaj treba da gura to, brate, a ne da radi red. Evo da vam gleda ništa. Ja treba da stavim jedan ward da znam kad me vrebaju. Ovdje negdje. Ajde uzemo kad je već tu. Ovo sam bacio glupavo. Nisam pokrio pola minijene. Ovi se kolju usred njihove baze. Ma da stavite u click hitter, šta ćem? E zbog ovog ste low vilo, znači idu da se biju u bazi, a vamo imaju jen još inhibitor im je ostao, brate. Neće to oni da sruša, oni se kolju, oni će kill. Zbog toga me nervilao lol, brate, i zašto ne bi opet nikad igra ranked? I šta ću ja da umrem jer sam konjina isto još veća. Tiltovan sam, gotovo je kraj. Sad ovaj piše vaj, a isto to je lik uradio, brate. Nisam ih ni vidio da idu na mene, nije bitno. Sad, da li zamenuti ovo za Phantom Dancer? To je onako dilema na kraju. Koliko on košta golda? 10, 2500. Kad bi prodao ovo, ne bi imao dovoljno, ja mislim.
Ima bi 7700. Dobijam attack speeda, dobijam critical strike i dobijam movement speeda. Ovaj unit collision isto, ok. Mislim da se čak i isplati, aj probat ćemo, mada mi je onaj... Imam i eliksir, tako da mi uskoro ne treba, ovi će da pocrkaju naravno. Kaže lik, ajde da se grupamo i ode kao, evo sad će dva da umru, gledamo. Ovo je jedno šesti put umre od Karthusovog ultija, ne može lik da skonta vrati. Jedan inhibitor se vratio, sad će drugi, nema ovde, ne vredi, ne sam više da se idem da se bijem, nema ništa od mojih inhibitora. Sam sad i sporiji nego inače, ja. Treba bi barona da uzem i to je to, mislim. Će ovo biti moje sranje, hoće? Ao sranje. Eno ga umre, o Isuse. To je to, ništa, vardujem i čekam, ne vredim ništa da se radi sad. Uzet ću healožderku zbog mane. Ovi sad tući s njima pedle. Ovi mislio smo na baronu, a? Ili rade barona, rade, a? Ovi mogu da krljaju bazu dok ovi rade barona, jel da? Ova zna da sam tu. Ulti upali, zašto mi se nije upalio ulti, kliknuo sam, ajde ovaj ruši bazu, dobro, sprečio sam ih ako ništa drugo, ne mogu se i kolovati na vreme. Udri, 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 gotovo je, pobedili smo. Jo, nismo pobedili, pobedili smo. Šako, možeš ti to, Šako. To, Šako, to! Jako je si, ju, brate, ju, onda mi se nije ulti upalio na kraju, brate. Kliknuo sam prvo na ulti, gde ću bez ulti, duleće na vein. A, brate, ovo je totalno bilo nezasluženo na kraju, ali mislim da je moja taktika ipak, mislim, ja sam ih izneo, mislim, ali ovaj put, uglavnom se sprdam kad kažem da sam ih izneo i da sam bio ključni faktor i šta već, ali obi oni davno izgubili, brate. Lušan je bio useless, Brandy bio idiot. Jedino je Šako dobro igrao, baš je dobro odigrao lik. Mislim da je odigrao čak i bolje od mene. Gotovo na kraju, skonto je. Tako da mislim da sam ono spaso partija, sam uletao pa sam ovi skontali, treba da se biju s njima, inače bi izgubili sigurno, uzeli bi barona i to je to. Tako da, ovaj lik bio teški kreten, brate. Ne znam šta mu ni da mu dam. Nije feedoval, bio samo glup, brate. Trebam dodati jako glup lik. I onda ga stave tako sa sličnima, i onda kad prijavljaš puno glupih likova, oni stalno igraju jedni s drugima i budi im super. Mislim da bi to trebalo dodati kao opciju u lolu. Šta dati mu, brate? Negative attitude, brate, nije te odide s nama, išao da umire sam. Ovo isto ima negative attitude. Ovo je bio samo loš igrač, brate. Ovom ću dati honor, ovo je bio dobar. Jelp. Da sad dobio ocenu S, dobio sam A minus, koje sranje brate, izneo sam ovu partiju na svojim plećima. Eto, pokazat ću vam jednu novu taktiku, probajte ona top lane-u, probajte na mid lane-u, da li radi, da li ne radi, da li ste smarali. Po mojim predviđanjima igrali smo još 20 minuta, naravno, nemoguće odigrati Neone serveru partiju manje od 1000 minuta, jer ljudi jednostavno ne znaju da ako srušite inhibitor, pobeđujete partiju ili Nexus ili tako, nego mora da se uzme što više killova, tako da, to je to. Eto, otkrio sam vam nešto novo, vidimo se uskoro, budite dobri, ćao.